A ko je ovaj džiber? Pa, on kaže da se poznajemo. Ako on poznaje tebe, ja poznajem Madonu. A ti misliš ako si metno taj zejti na glavu da si mnogo pametan? Pa pusti ga! Pusti ga! Šta se biješ? Ako te još jednom vidim, prebiću ti. Ovaj put ona spasla. Sljedeći put neće. Shut up!